A buraz, znaš koji kardije? Mogu ti jebem celo večer. Bez toga koga jebem. Aj, koji kurac sam ispovišao. Možem pričati. Aha, izvijem. Ajde, ti se ne zaboviš. Ne skoči, brate. Neće, ozbiljno. Brate, ja bih Uradi ti se rekao... 20 brpija pošten to stvarno. Ja bih ti rekao da se stegneš, a ti ga koriš. Ajde, vidim kako pošten. Stegni se, ja. Udari jače opet. E, onda se stegni. Nemoj. Korektno je, brate. Malo ga je zakazao. Nemoj njega, nek sam malo preubio, buraz. Mene ubio, bre. Mene je razbio. A svi ćete zamrzati. A? Što to mene boli? Stegni se ovako. Vidi kako ga je strah. Stvarno ga je strah. Oj, evo, bre. A ne, nije ovo bilo u pravilniku. Ajde! Udari, ja pa boli te, ja. Ja ga navija za princa, brate. Ništa burpije. Bajs, ali brate, znači skačeš, hop, Skače. hop. Znači to je... 20. Može. Ajde, to. Ali do kraja. To je malo blago. Ti dođeš čovjek, mi imamo dobro. Da priznaješ ovo. Bolje su od tvojih iskreno. Ajde, 3.